Thank you. dobrodošli. Vi pratite još jedan siguran kvadrat, vaš vodič kroz svet nekretnina. I dalje možete da pišete na našu e-mail adresu siguranekvadrat.novosacka.tv a naši stručni konsultanti iz agencije Best nekretnine će odgovoriti na sva vaša pitanja. Sa mnom danas u studiju Davor Stanimirović ispred NS Best Line gradnje. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Već smo pratili gradilište u Petrova radinu u kojoj su fazi radovi trenutno sada. Pa ja mislim da smo već par emisija pričali oko ovaj, naše zgrade. Znači, konkretno sad, o, što se tiče gradnje Petrova Radina, objekat je u toj nekoj završnoj fazi. Znači, počeli su molari da rade svoj dio posla. Znači, se, ovaj, gletuju se gledaju se stanovi, keramika je stigla na objekat, znači polako krećemo sa ovaj, lijepljenjem keramike, fasada se privodi kraju, bočne strane su završene, dvorišna strana, znači sad se radi znači, ulična strana objekta, stovarija, to smo već pričali, to je postavljeno, priprema se znači, podloge za parkete, to je ta košuljica i ovaj, u principu je to nekaj završni dio ovaj, same, same gradnje. Sve ide po planu? Sve ide Kad po planu. Kad smo rekli da je useljenje? Pa ja mislim da je to spominjano, znači rok za, za useljenje je kraj augusta, plus nekih 30-ak dana sa zavisnosti od priključaka, jer to možda ne su neki gledalci upoznati što se tiče samog useljenja objekta. Nije dovoljno samo mi da fizički završimo objekat, no postoje neke institucije kao što su, znači, normalno elektrovojvodina, priključak gasa, priključak vode, koje jednostavno imaju svoje neke principe, vremenski period koji njima normalno moramo dati da oni to ovaj, priključe, ali sa tim svim nekim, ovaj, njihovim planovima za priključenje objekta, to je naravno kraj augusta. Mi našim gledalcima da kažemo da pričamo o objektu u i 14, da li je ostalo još nekih slobodnih stanova? Pa, ba, ajde kažem, mi imamo tu neku ovaj, praksu i, ajde da kažem, sreće što se tiče te, te prodaje stanova. E, naša agencija Besne kretnine to odrađuje jako dobro. Konkretno u, toj, u tom objektu je nekih 24 e, stana od bila jedna garsonjera, mahom su to stanovi od 35 do 45 kvadrata, to su i niposobni stanovi i veći stanovi su bili od 60 kvadrata, ja mislim pet stanova i dva dupleksa od nekih 80 kvadrata. Od svih tih stanova, od tih 24 ostalo je još nekih šest slobodnih. Reči je znači o, o, o jednom dupleksu od 80 kvadrata koji ima tri spavaće sobe, dnevni boravak i, i veliku lijepu terasu. E, on je procjenjen negdje oko 800 €. E, ostalo su nam znači tri, e, dva stana na potkrovlju od 35 i 40 kvadrata na redovnom spratu imamo dva stana po 40 kvadrata i u prizemljenom stavu isto od reki, 40, 38 kvadrata i to nije jedini objekat koji imate tu u Okruglićevoj ulici, šta kupci kažu šta je njih opredelilo baš za Petrovaradin pa e, sam Petrovaradin je specifičan, znači ja sam to par emisija i veći pričao e, Ima ljudi koji kažu mi ćemo samo u Petrova Radin. Znači to su ljudi sa druge strane, ajde da kažem, ovaj, Dunava, Mahom su kupci, Kamenica, Petrova radi, Bukovac i taj dio Novog Sada. E, ljudi koji znaju prednost Petrova Radina, da je to blizu uh, centra Novog Sada, znači neki 2,5 km je to udaljeno od Dunavskog parka, znači ajde kažemo od samog objekta našeg u Okrugličevoj ulici do, do, do pješačke zone, što je jako... Ovaj, primamljivo za ljude porodične. Znači, u jednom trenutku znači, imaju mir, me parking mjesto, eh, bliz, blizina vrtića, pijace i sve, a bukvalno za par minuta, tri, četiri semaforu su ono u centru Novog Sada. A, prodajete stanove u predugovaranju. Kakva je razlika eh, u cenama, u određenim fazama? Da li to uopšte postoji? Pa, zato kako ima, ima razlike. Znači, sam... Eh, ali kažem, sami kupci su u neko ranije vrijeme e, dosta kupovali što se tiče stanova u predugovaranju iz tog razloga što e, većina investitora je radilo sa, ali da kažem, tuđim novcem. Šta to znači? Znači, ljudi su kretali u gradnju, novi investitori, znači su kretali u gradnju i pravili su prostora što se tiče cijena, međutim, desilo se <laughs> dosta puta da ta matematika na kraju nije ispala takva kakva treba da bude, da je masa ljudi koji je ušlo u princip kupovanja stana putem uh, predugovaranja nisu na kraju dobili to što su platili. Uh, mi imamo praksu znači da napravimo cijene nekih 5 do 10% niže u fazi predugovaranja, što ne znači da, da se ljudi odlučuju za tu fazu. Iz tog razloga što je masa ljudi, uh, ajde kažem, nepovjerljiva i jednostavno nemaju nemaju ovaj hrabrosti da da uđu u tu su priču bez obzira što mi kad krenemo sam objekat tako je sad jednostavno takva je situacija u Novom Sadu da morate imati i plaćene komunalije preveden placa na, na, firmu dobijene sve dozvole da bi uopšte mogli da krenete u, u fazu ovaj gradnje Desilo se nama znači, u, u ovoj trećoj zgradi koji smo radili o Kruglićevoj ulici da, da prodali smo dva, tri stana u toj a kažem početnoj fazi međutim masa prodaje što se tiče našeg objekta je u toj nekoj drugoj fazi znači kad se odbekatizida kad ljudi mogu fizički da uđu u te stanove da pogledaju sam raspored pogledaju položaj stana u zgradi jednostavno osjete taj prostor kad je faktički stan fizički bar ozida. I to je naj najčešće kad ljudi kupuju. I ono što je današnjim kupcima, posebno mladim bračnim parovima, najprimamljivije, to su subvencionisani stambeni da. krediti. 80% izgrađenosti objekta, to smo ranije pričali, je uslov za dobijanje kredita. Da li se opredeljuju kupci i za ovaj vid kreditiranja? Pa imamo par kupaca koji su odradili rezervacije što se tiče nas stanova. Uh, naime, ja mislim da gledalci već znaju šta znači to 80%, to je skupovina stanula putem kredita, uh, putem tog subvencionisanog kredita. A banke kao uslov za, do, za davanje tih subvencionisanih kredita, gde jedan dio tih kredita pokrivaju banke, a drugi dio pokriva država sa nekim beskamatnim uh, sredstvima, uh, To ljudi koji su naravno raspitivali su bankama znaju koliko je to, ajde kažem, i povoljnije. Međutim, uh, negativna strana tog kredita, odnosno tog načina kupovine je što se taj dio mora čekati jako dugo, 3 do 4 mjeseca. E, mi smo imali, da kažem, rezervacija i imamo znači, rezervaciju u ovom objektu s tim da je uslov za, za dobijanje tog kredita izgrađeno s, samog objekta. Šta to znači? Znači da objekat mora biti završena fasada, keramika završena, postavljena PVC stolarija, izgatovani zidovi. Znači taj neki, ja da kažem, e, sam završni dio kompletnog objekta, što naravno ljudima koji kupuju, koji kupuju na kredit im je daleko lakše da se odluče za taj vid kupovine, a samim tim i banka je jedna od velikih garancija koja provjerava sve papire, koja jednostavno i da, na kraju krajeva i upisuje hipoteku na taj konkretno stan koji se kupuje. Pričali smo u prethodnim emisijama i najavljujemo svak, svakog četvrtka novu lokaciju u Kisačkoj ulici. Da. Kada možemo da očekujemo ra, početak radova? Pa, Kisačka ulica je sama po sebi specifična. To je, daj da kažem, znatno drugačija lokacija i drugi vid kupaca će imati u odnosu na Petrova Radin. Uh, iz prostog razloga što je, ajde da kažem, u, u, u širem centru Novog Sada i obezbijeđen je takođe parking u dvorištu samog objekta. Uh, I naravno cijene će biti malo, malo veće u odnosu na Petrovaradin iz razloga što je sam plac i sama gradnja uh, malo skuplja u odnosu na, na Petrovaradin. Projekti su jednostavno u završnoj fazi, sad u ovom trenutku kada pričamo, dobijena je, znači je parcela na firmu, dobijena je, da kažem, te neke predsaglasnosti i sad jednostavno projekti idu u tu završnu fazu pripreme. Imaćemo, naravno, kao i u Petrovaradinu, ajde da kažem, tri, 4 vrste stanova, možda pa dvije, tri garsonjere. U prizemlju imamo pošto je to uslov uh, uh, urbanizma, da mora biti jedan lokal, znači bit će jedan lokal nekih 80 kvadrata. Tam da se zahvaljujem još jednom pa se vidimo u nekom drugom priliku. Hvala vam. Agencija bez nekretnine nalazi se u ulici Augusta Cesarca 18. Posredovanjem u prodaj nekretnina uspešno se bavimo poslednjih sedam godina. Raspolažemo velikim brojem proverenih stanova, timom stručnih i iskusnih agenata, menadžera, advokata i saradnika u svim relevantnim oblastima, koji će za vas proces kupoprodaje učiniti bržim, lakšim, sigurnijim i povoljnijim. Građevinska firma NS Best Line uspešno gradi u poslednje četiri godine u okruglićevoj ulici u Petrovaradinu. Sve zgrade se odlikuju najvišim kvalitetom gradnje, papirološkom ispravnošću i pristupačnim cenama, a takođe ispunjavaju i uslove za kupovinu putem komercijalnih i subvencionisanih kredita. Telefoni 021 426 380 i 021 527 550. NS Best Line gradi novi objekat u Kisačkoj ulici broj 59A. Mi u nastavku emisije razgovaramo sa advokatom Ristom Travarom o notarima. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas načao. Evo, šta će to notari doneti novo u, u sistem Srbije? Pa evako, pre svega treba reći nešto pre svega o instituciji notara, Ona je na ovim područjima bila poznata i ranije, da ne kažemo svoje kore ima još od cara Dušana, pa na ovamo. 1930. godine Kraljevina Jugoslavije je donela prvi savremeni zakon o javnim beležnicima koji je živeo na ovom području i bio je aktuelan do 1945. godine kada su javni beležnici odnosno notari ukinuti u našem pravnom sistemu. Od 1995. 96. godine radi se ponovo na uvođenju notarijata ili ti beležništva u Republici Srbiji i ovaj put evo, traje skoro 20 godina. Zakon je donet pre dve godine, njegova primjena je odlagana za sad dva puta. Postoji nekoliko razloga koji su bitni za odlaganje, pre svega uvođenje notarijata u pravni sistem je vrlo kompleksan posao, to podrazumeva pripremu budućih javnih beležnika, polaganje vrlo složenih i obimnih javnobeležničkih ispita, promenu čitavog seta pratećih zakona koji prate zakon o javnim beležnicima, jer notarijat zadire, da kažemo, u sve sfere prava. Znači, počeši od zakona o nasledđivanju, porodičnog zakona, zakona o prirodnim društvima, zakona o menici i tako dalje, što je sve ukupno jedan veoma složen i obimam posao. Treba reći da sve savremene evropske zemlje, možemo reći, Sve zemlje u Evropi imaju notare u svojim pravnim sistemima. Nažalost, Srbija je, da kažemo, poslednja zemlja koja još nema beležnike u svom pravnom sistemu, a nadamo se da će sledeće godine konačno zaživeti u Republici Srbije. E, ono što je značajno za građane, pre svega, to je pravna sigurnost koju će oni dobiti prilikom obavljanja određenih pravnih poslova. Pre svega, notari će obavljavati širok dijapazom poslova, od prometa nepokretnosti, preko sastavljanja bračnih ugovora, ugovora o prometu poslovno nesposobnih lica, zatim određene nadležnosti u okviru osnivanja privrednih društava, u okviru nasledđivanja i tako dalje. To su sve oni poslovi koje danas obavljaju u stvari advokati i pravnici? Pa upravo tako. Zapravo ti poslovi danas postoje svi u našem pravnom sistemu. Ono što će građani pre svega dobiti, to je pravna sigurnost. Radi vaših gledalaca ja bi to pojasnio. Šta to znači? Danas, prilikom overe ugovora u sudu, znači sudovi overavaju, odnosno sudski službenici, overavaju samo potpis na tom samom ugovoru. Dakle, niko ne ulazi u samu sadržinu ugovora. A suština notarijata je da će oni sastavljati ugovore i oni će odgovarati za sadržinu tih ugovora. Dakle, vi danas možete u sudu overiti šta god da napišete, od sudskih službenika niko nije dužan niti nadležan da čita i da ulazi u sadržen ugovor, osim onih neophodnih elemenata koji su potrebni za popunjavanje knjiga, evidencija i tako dalje, dok će beležnici biti dužni, znači, ne samo da pouče stranke, nego da sve to konstatuju ugovor, da stranke pouče o svim pravnim posledicama koji se tiču konkretnog pravnog posla, eventualni manjkavosti, maništavosti i tako dalje. S druge strane, trebalo bi da nestanu gužve, čekanje u sudovima i tako dalje. Građani će dobiti jednu brzu, efikasnu uslugu i moće da dobave sve na jedno mesto. U našem pravnom sistemu biće jedan sistem koji se tiče same overe ugovora, da će i advokati moći da sačinjavaju ugovore, ali će kada zaživini notarijat taj ugovor neće više ići na običnu overu, nego će se raditi jedna takozvana solemnizacija, to je specijalna vrsta overe, gde će notar dakle morati da da saglasnosti na samu sadržinu. što sve ukupno treba da doprinese pravnom ovaj pravnoj sigurnosti. S druge strane, takve usluge neće biti mnogo skuplje od današnjih usluga. Recimo, danas građanin kad ode, znači mora platiti i advokata koga angažuje, sudsku taksu, čekati u redovima i tako dalje. Ono što je imperativ i što bi trebalo za nekoliko godina da bude, a to je da će sve moći elektronskim putem da se završi, dakle, na jedno mesto. A kada je reč e, o plaćanju taksi za usluge notara, da li je to propisano, da li je to proizvoljeno, kako je to uopšte regulisano? Pa vidite ovako, e, pre svega treba reći da su notari specifična profesija u tom smislu da su oni samostalni, a s druge strane država ih imenuje, država kontroliše, država propisuje notar tarifu, propisuje pravilnik i tako dalje. Tako da sve što rade notari bit će precizno regulisano, uključujući opis poslova, delokrug, nadležnosti pa i samu tarifu. Tarifu donosi ministar nadležan za poslove pravosuđa uz pribavljeno mišljenje javnobeledničke komore. I ta tarifa sadrži u sebi, dakle, odnosno troškovi koje će imati građani, sadrži u sebi, znači, pored takse koja se plaća budžetu, sadrži porez, usluga notaru i troškovi samog sačinjenja konkretnog pravnog posla. Tako da se dešava da su građani recimo u susednim da zemljama često u zabludi da misle ono sve što plaćaju da je to sve nagrada notaru. Međutim, nije znači u tim troškovima koje građanin plati, da kažemo u jednoj cifri sadržano je više različitih dakle, dažbina koje, koje prate taj određeni pravni posao. A, rekli ste, dva puta je odlagana primjena zakona, zbog čega? Zbog čega još uvek nije zaživalo notarstvo ovde? Pa vidite, ovako, zakon je donet u martu 2011. godine i trebao je da stupi na snagu e, septembra 2012. godine. Međutim, u tom periodu nisu lica položila, odnosno kandidati javno ispit i to je jedan od osnovnih razloga. U po pravilniku imenovanju notara da bi se formirala komora i da bi počeo zakon sa primjerom, potrebno je da bude imenovano minimum 100 javnih beležnika na teritoriji cele Republike Srbije. Međutim, taj ispit je veoma, ponavljam, složen, bio obiman, kompleksan i tako dalje, tako da i do sada nemamo još tih famoznih 100 kandidata koji su položili taj ispit, tako da je to jedan od osnovnih razloga, a s druge strane, kaže, mora se čitav prateći set propisa koji prate tu oblast u saglasiti i sa zakonom o javnim beležnicima i sam zakon će se još dopunjavati, menjati i moraju se doneti podzakonski akti koji će pratiti primjenu tog zakona. E, rekli ste biće e, veća pravna sigurnost na neki način, kako će se to uopšte odraziti na one ljude koji se bave prometom nekretninama? Pa vidite, ovako pre svega Ako me pitate u odnosu na agencije nekretnine ili me pitate u odnosu... I jedno i drugo, na... i agencije da. i... Da. Pa vidite ovako, što se tiče pravne sigurnosti, zakon se donosi prevashodno radi postizanja generalno pravne sigurnosti svih građana, privrednih društava i tako dalje. Znači, ja sam već rekao, znači, ono što svaki javni beležnik pre samog od počinjanja obavljanja poslova se mora osigurati odgovornosti za štetu koju u svojom krivicom pričini klijentima, odnosno građanima, privrednim društvima i ostalima. Dakle, javni beležnik ne može im da odpočne s obavljanjem delatnosti dok se ne osigura, što znači da za sve greške koje eventualno pričini pri svom radu, građani će moći da se adekvatno regresiraju. S druge strane, treba napraviti razliku između nadležnosti advokata, agencija za nekretnine i javni beležnika. Pre svega, osnovna delatnost advokata je pružanje dakle, neke najšire pravne pomoći, ali ono što je u biti advokature, to je pre svega zastupanje građana pred sudovima i drugim državnim organima. Agencije za nekretnine imaju opet nadležnost posredovanja između kupaca i prodavaca nekretnina i tu bi trebalo da se napravi jasna jasna razlika. Jer vi često imate u agencijama za nekretnine ne samo da ne rade pravnici sa pravosudnim ispitom, nego ne rade uopšte pravnici. Što u principu može pruzrokovati dovesti do štetnih ugovora, loših ugovora, sporova, dugotrajnih i tako dalje, što je veoma neozbiljno. Znači, ako neko u agenciji za nekretnine je nestručan, a želi radi zarade i neke materijalne koristi da obavlja posao za koji nije stručan, može izazvati nesagledive posledice. Da li će se smanjiti broj sporova i parnica u sudovima? Pa vidite, zaočekivati je i cilj uvođenja notarijata je upravo to. Znači, njegova osnovna uloga jeste preventivna. Da se rasteretite sudovi. Pa i da se rasterete sudovi i da se preduprede potencijalni sporovi kroz kvalitetno i stručno sačinjavanje ugovora i ostalih hakata. Recimo, kolege u Bosni i Hercegovini su imaju statističke podatke, kod njih je notarijat uveden pre 5-6 godina i kod njih je jedan, da kažem, ekstreman model da isključivo samo notari mogu sačinjavati ugovore o prometu nepokretnosti. Dakle, u Bosni i Hercegovini ni advokati ne mogu da se činjavaju, što mislim da nije dobro rešenje, ali kod njih je takav sistem. I recimo, kod njih su pravljene statističke analize od uvođenja notara, spravljene smanjene broj sporova koji se odnose na osporavanje ugovora i tako dalje, preko 80%, što sve govori da je ta preventivna uloga i predupređenje sporova maksimalno došlo do izražaja, što jeste suština notarijata. Kako uopšte javno beležništvo može da se odrazi, odrazi na stambenu izgradnju? Pa vidite, može da se odrazi u tom smislu da se poveća poverenje građana prilikom kupoprodaje, odnosno kupovine stanova u izgradnji kroz pravilno sačinjene stručno sačinjene ugovore, gde će potencijalni kupci biti obezbeđeni, upoznati sa svim pravnim posledicama od investitora, dakle njegovog pravnog svojstva, odnosno odgovornosti, adekvatnih obezbeđenja putem hipoteke i sl. Recimo, vi ste imali u proteklom periodu, što je vašim gledalcima verovatno poznato, da su se dešavale prevare, duple prodaje i tako dalje. Ne kažem da će notari biti sve moguće, ali sigurno da su oni u tom periodu bili da ne bi bilo toliki broj prevarenih građana, Naime, prilikom sačinjavanja samog ugovora, dakle, e, osnovna bit i suština notarijata je da je on nepristrasni poverenik svih. Dakle, za razliku od advokata koji zastupa jednu stranu u sporu, javni beležnik je nepristrasni poverenik i on radi u javnom interesu i dužan je da pouči obe strane o svim segmentima i opasnostima, odnosno pravnim posledicama određenog pravnog posla. Tako da recimo prilikom konkretnih tih kupoprodaja gde su građani oštećeni, da je javni beležnik upozorio građanina da je ta firma recimo društvo sa ograničenom odgovornošću osnovana sa 200 eura, ukoliko ode u stečaj da neće moći ništa, ukoliko bi mu predočio adekvatno obezbeđenje putem hipoteke i tako dalje, verovatno bi taj broj bio drastično manji. Kada ste malo pre rekli, minimum stotinu ljudi treba da položi taj notarski ispite, da bi bili notari. Koliko je opšte interesovanje advokata za tu vrstu posla? Pa vidite, ovaj, interesovanje i postoji, ne postoji. S jedne strane ovaj, advokatura je samostalna delatnost. U principu radno vreme postoji za prijem stranaka i tako dalje. Međutim, kod javnih beležnika je to sve strogo regulisano. Dakle, beležnici jesu samostalni ja nezavisni, ali opet ponavljam, država određuje i radno vreme, i tarifu, i postoji velika obaveza u pogledu vođenja svih knjiga, znači svaki predmet koji uđe u kancelariju mora se zavesti. Tako da je to prilično ovako u odnosu na advokaturu, mnogo složeniji birokratski posao, moraju se voditi sve evidencije, promet, novca i tako dalje. Tako da interesovanje postoji. Po pravilniku koji je trenutno važeći, predviđeno je za novi sad da bude 13 beležnika, to je dakle privremeni pravilnik, a u ovom prvom imenovanju od prvih 100 predviđeno je 7 jano beležničkih mesta, a kad bude pun kapacitet, 13. Međutim, to je sve promenljivo u zavisnosti od prometa, u zavisnosti od potreba grada i tako dalje, verovatno će tu biti promena, a to opet diktira i razvoj grada s jedne strane, s druge strane, pre svega obim dela, ovaj, nadležnosti koje će imati, Tako da je to promenljiva kategorija. Zakon vodi naročito računa o zastupljenosti nacionalnih manjina, što je karakteristično za Novi Sad i Vojvodinu, gde mora biti ovaj zastupljene nacionalne manjine u onim opštinama gde postoji određen broj nacionalnih manjina. Ja vam se zahvaljujem što ste izvojili vreme i došli ovde kod nas u studiju Novosadske televizije. Mi se vidimo i naredne nedelje, nastavit ćemo priču o notarima. Hvala vam. Iša. Hvala vama. Je. Bio je ovo još jedan Siguran kvadrat, vaš vodič kroz svet nekretnina, kao što ste navikli i dalje možete da pišete na našu e-mail adresu sigurankvadratetnovosadska.tv, a naši stručni konsultanti iz Agencije bez nekretnine će odgovoriti na sva vaša pitanja. Mi se vidimo narednog četvrtka od 18.30 i u repriznom terminu subotom od 5.00 i 5.00. Doviđenje.